Muzika koju vi stvarate možda može da se podvede pod kategoriju world music, ali mi se čini da je to preširok pojam gde čovek možda može i malo da se izgubi. Tako je. To je dobro pitanje, zato što ja u principu dolazim iz klasike, a onda sam dugo godina bio u džezu, svirao i slušao heavy metal i rock, svirao po kafanama u Nišu, odakle sam, znači prošao sam jedan drill kompletan. Sebe smatram nekim džez muzičarom koji se bavi nekom muzikom iz njegovog regiona, tamo odakle sam rođen. Mene stvarno interesuje fuzija džeza i narodne muzike. Znači, mene stvarno interesuje da spojim dva sveta, da spojim dva različita jezika u jednom bendu na toj bini. A ne obavezno predstavljanje naših tradicionalnih pesama svetu u nekom drugom aranžmanu. Znate, mi svi možemo da se bavimo etno muzikom ili da se bavimo folklornom muzikom, a da radimo potpuno različite stvari. Nekom je bitno da iznese, ne znam, folklor naše muzike, folklor našeg naroda kroz muziku, a nekom je bitno da prosto priča jedan džez jezik sa nekim akcentom. Ili razne rabote se tu dešavaju, razne stvari mogu tu da se desi. Zato kažem da naša publika definitivno ima predrasud. Do onog trenutka kad kažu etno, šta to znači? Etno muzika. Mislim, etno je... I one tri bake u narodnim nošnjama što pevaju su etno, isto tako kao i neki jazz band koji se tu bavi obradama. Mislim da, a suštinski gledano su to stvarno dve različite, potpuno različite stvari za mene. E sad, taj etno jazz, da li mislite da može da postigne te razmere slušanosti, voljenosti, prihvaćenosti latino jazza? Ja sam to baš skoro u jednom intervjuu rekao. Ja se iskreno nadam i stvarno onako svojski se trudim da doprinesem koliko je do mene. Da doprinesem koliko mogu ovim jednim projektom svojim ili više svojih projekata, prosto baveći se tom balkanskom muzikom, da doprinesem tome da neko u svetu, pre svega u Njujorku, možda gde je to kao prepoznato kao meka džeza i tako dalje, da neko prepozna tu našu balkansku muziku i taj balkanski džez kao nešto što ima težinu i vrednost, što uopšte može da se kvalifikuje za džez žanr. Mnogi u Evropi su do sada već stvorili žanr od te balkanske muzike i ja sam se dugo čak ljutio kad bi neko rekao ti sviraš balkan džez. Jer meni je bilo okej da si kaže da prosto sviram džez, jer je džez sa akcentom. Ali ne balkan džez. Međutim, onda sam shvatio vremenom da to nije tako loše. A šta mislite, u kom će se smeru pre ove vrste džeza, dakle balkan džez, da ga tako zovemo, u ovom trenutku probiti pre na istok ili na zapad? Pa ja mislim da definitivno na zapad.
zato što već postoji jedna predpriča, eto, od minimum jedno 20 godina koliko se mi bavimo tim stvarima, a moramo da spomenemo i Duška Gojkovića, Stjepka Guta, Lalu Kovačeva, Draškocija Vojna, Vlatka Stefanovskog, su ljudi koji su stvarno pioniri u tom mešanju naše balkanske muzike sa rokom, džezom, klasikom i tako dalje. Tako da mislim, znate, evropska publika je vrlo zahvalna, zato što se tamo ta baština kulture gaji već dosta dugo. S druge strane, ono što nama ide na ruku je to što je kreativnost u Evropi zadnjih 30 godina u minusu debelom. Tako da svi mi stranci koji smo tamo prosto osvežavamo tu scenu na jedan način koji nama prija utoliko što nam je data šansa da radimo. Govorite o jazz muzici ili uopšte o umetnosti? Generalno, Evropa je u deficitu sa kreativnošću već duže vremena. To je, prosto se vrti neka tradicija. Pokušaj uz neka subvencioniranja da se desi nešto novo, uglavnom bezuspešno. Neki megalomanski projekti koji ne zažive i tako dalje. Tako da pravi pečat Evropi trenutno daju ti stranci koji žive tamo u Francuskoj, Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj i tako dalje. Kad vidite prosto te njihove najbolje bendove, kako ih oni zovu, recimo Wiener Philharmoniker, tu je 70% stranac. U tom orkestru u Berlinskoj filharmoniji je 80% stranac. U Švajcarskoj filharmoniji je 50% stranaca. Mislim, to je jednostavno neminovnost, mislim da su oni svesni toga. Mi unosimo tu neku svežu krv, eto, svežinu, kreativnost, prosto nove pravce u muzici i tako dalje. I u svim ovim podacima, eto, opravdanja da vas neko pozove i pita da li biste bili kreativni ambasador Srbije. Kako ste reagovali na taj poziv? Pa, nisam mnogo razmišljao o tome, jer ja mislim da se ništa nije promenilo nakon što sam dobio taj neki poziv ili da, kako da nazovem to, zvanje, to titulu, zvanje tog ambasadora. Mislim, ja prosto radim svoj posao, a neko je tu prepoznao nešto što bi mogao da svrsta sa ovim što i ostali umetnici iz našeg regiona rade i da se to možda onako stavi sve na jedno mesto i da možda malo zajedno onako jači bolje delujemo, da dajemo lepšu sliku naše zemlje u svetu. Mislim da je to odlična ideja. Ponosan sam što sam izabran sa tih 30-50 ljudi, ne znam, mislim da raste family. Umeđu vremenu, ne znam koliko nas ima. Vidao sam tu stvarno neka imena uz koje sam i ja stasavao, tipa Mirjana Karanović ili, mislim, onako stvarno, drago mi je da sam u tako lepom društvu, prosto. Šta smo slušali, Nede? Ja mislim da ovo par nekih različitih stvari na kojima sam radio, radim i tako dalje. Mislim da je tu bilo ono, buđenje, pa jedna nova stvar koju još uvijek nisam snimio, ono, čačka mi je već dugo, ali treba puno da se radi na njima. Pa onda nekad se desi, nekad je samo kratka tema tu nešto. Nešto ide odmah s bendom, nešto čeka bolja vremena i tako. Šta više volite kada nastupate, da budete solo na sceni ili da imate podršku benda? Pa, u principu mislim da je sa bendom to daleko bolje i za mene i za publiku, ali solo kontrabas je veoma veliki izazov za sve nas, kako za publiku, tako i za mene. Verovatno je jedna od najtežih disciplina kojima sam se bavio, stajati na jednoj ovakvoj bini, svirati solo kontrabas sat vremena, bez ikakvih pomoćnih pomagala, da tako kažem, bez lupera, bez efekata i tako dalje, stvarno dva mikrofona i kontrabas. To je veoma naporno, pre svega fizički, mentalno i tako dalje. Dakle, kontrabasista koji nam je upravo na klaviru odsvirao neke svoje kompozicije, a bubanj zovete svojom ljubavlju.
Pa jest, tako je, da. Ja klavir u principu sviram duže nego kontrabas, tako da nisam klavirista u tom smislu da mogu da držim koncerte ili tako, niti mi je to ikada palo na pamet, ali 90% svoje muzike pišem na klaviru. Mislim da je teško na kontrabasu pisati. Ima naravno par stvari, drugačije zvuči prosto. Prosto kao dva različita čoveka koji rade muziku. Bubanj, naravno, bubanj je ono, vežbam od klinačkih dana, kad god mogu. Kad god imam vremena, imam par setova, imam 18-ke, 20-ke, sa kojima radim i tako. Zagorčavam život bubnjarima. Sa kim volite, baš onako volite da radite? Pa to je teško pitanje. Ima stvarno puno muzičara i dobrih drugara sa kojima sam radio ili ljudi ispred kojih stojite onako sa puno poštovanja, jednostavno, prosto ne verujući da ste s njima na stage. Moj trio je stvarno onako vrlo zabavan, zato što smo dobri drugari, Marko Živadinović, moj stvarno dobar drug na harmonici i imamo tu razne saksofoniste, Romad Hopfgarten i u zadnje vreme. Baš smo prošle godine bili na ovoj sceni i decembra i svirali jedan stvarno odličan koncert. Imamo ga i na YouTube-u, tako da znam da je bio okej. Volim da imam svoj band, volim da imam ljude sa kojima stalno radim, ali naravno uživanje je svirati sa svima koji to žele i vole. Tako da, eto, ja mogu stvarno da, ja tog čoveka spominjem skoro u svim svojim intervjuima, mislim da je on to zaslužio. Bojan Zulfikar Pašić je neko koga poznajem skoro preko 20 godina. Ljudi znaju ko je Bojan, klavirista s kojim sam imao prilike da radim i duete i radili smo zajedno kod Amira Medunjanin u njenom projektu jedno 5-6 godina, snimili dva albuma s njom. Bojan je kasnije isto gostovao na mnogim mojim albumima i zadnja dva albuma koje sam snimio takođe s njim. Koliko je teško raditi sa sinom? Najteže. Šalim se, nije. To je jedan kompleksan odnos, naravno. I sad, teško je biti i profesor i otac u isto vreme. Tako da, naravno, ja sam njemu preneo onoliko koliko mi je to moje očinstvo dozvoljavalo. Nisam mu nikad pristupao kao basista jer je to prosto nemoguće. I mislim da je dosta toga skupio od mene. Dakle, sin Vuk svira? On svira bas, takođe. Svira bas, gitaru i kontrabas. Malo više svira bas, gitaru nego kontrabas. To mu je onako veća ljubav. Upisao je Jazz Akademiju preprošle godine. Evo sad je druga godina na Jazz Akademiji u Beču. Tako da baš mi onako laknulo kad je pošao tamo. Dobio svog profesora. Pita me tu i tamo samo neke sitnice. Ono kao, ajde, dođi na svirku da čuješ i tako to. Veliko je zadovoljstvo, prosto volim kad čujem da će u nečemu biti bolje od mene. Mislim, to mi je onako baš veliki, baš mi je drago, da onako veliko mi srce, puno mi je srce kad čujem tako da mu dobro ide. Naravno, retko mu to pokazujem, jer znam da nije dobro za nas muzičare, da nas mnogo hvale. Bolje kad nas kude, onda mi više vežbamo, eto tako. Thank you.
kažite mi koliko uključujete vokale? Pa ne puno. Ne puno, ali stalno radim, recimo, pomenuo sam već Amiru, s njom smo vrlo dugo radili, sa Natašom Mirković sam radio jedan duo album, znači samo bass and voice, kontrabas i vokal. Radio sam, imao sam to zadovoljstvo da gostujem Bilji par puta na koncertima i na Bilji Krstić. Moj veliki prijatelj, Nenad Vasilić, najbolji kontrabasista za mene na svetu, ne zato što je samo moj prijatelj, već i Nišlija, a i opasno svira. Tijelo, ludujem sa njim i ponavljam u sebi samo jedno. Suvuci, zagrli me. Ja volim sa vokalom da radim, ali onako neke manje sastave, znači duete ili to. Već vokal u bendu mi se malo onako gubi, već mi je to malo tradicionalni neka formacija koja možda nije tako kreativna meni. Vokal je definitivno, kako da kažemo, iznad bilo kog instrumenta. To je najperfektniji, nemam bolju reč, ali jednostavno ne postoji ni jedan izvor zvuka na ovoj planeti koji je savršeniji od vokala, bilo muškog ili ženskog. Tako da uvek je pravo zadovoljstvo, jednostavno to ispunjenje muzičko sa vokalom je uvek na najvišem nivou. Ali uvek postoji ta opasnost, znači preti da postane komercijalno, ili suviše komercijalno, tako da mora da se bude obazriv. Moram da pomenem takođe jednu od prvih ljubavi, nije Iron Maiden, nego Deep Purple. Tako je. I šta sada, kakve planove pravite u tom smeru? Mislim da ih imate, ili tako? Pa ne nešto specijalno, ali uvek ponovo izleti nešto iz mene. Jednostavno, ko klinac, to je ono, bila prva ljubav. Ja sam zbog Rodgera Glovera počeo da sviram bas gitaru. Svi su zbog tog Smoke on the Water počinjali sviraju gitaru, a ja bas gitaru. Eto, to je valjda horoskopski nešto bilo, nemam pojma. I taj Purple mi je ostao ono u srcu jednostavno i dan danas kad je siv dan i kad onako pođe bez veze, znam da ono, pustim Purple dve stvari i dobar sam, odmah se vratim u detinjstvo i digne me ona njihova energija i to. U zadnje vreme sam odradio par nekih Purple-ovih kavera na kontrabasu, to mi je baš bilo onako super da spojim dva nespojiva svoja sveta, znači solo kontrabas i Deep Purple, prosto to nekako meni nije išlo zajedno.
i intrigiralo me onda da probam nešto na tu stranu i uradio sam jedan suludi solo piece Burn, prosto sa nekim hemiskama na basu koji su mi služili kao distorzija i to onako prošlo prilično ludo na internetu. Neki su se ljutili što sam to radio, gomila ljudi je bila oduševljena, ljudi su počeli stavljati hemijske na bas. Onda smo se šalili ono, kao koje hemijske bolje zvuče na basu i tako dalje. Ali pokrenula se lavina reakcija, što je naravno uvek dobro, a meni je bilo super, sam konačno ono, mogao na koncertu da odvalim jedan purple na sred neke ozbilje, tako da super mi to bilo onako, purple forever. Putujete odmah posle ovog razgovora. Tako. U kom smeru krećete i kažete idem kući? Uvek na jug. Kad pođem na jug, to je kući. I danas idem na jug. Idem kratko do Keve da vidim kako je šta radi. Da vidim malo prijatelji i drugare. I onda letim nazad za Beč, pa dalje za Pariz, pa Berlin i tako dalje. Dve stvari sam naučio sebi, a to je da sam južnjak definitivno u horoskopu i u sto kontrabasista. To su dve stvari koje me prate ceo život pored i parpla. Još jednom srećno gde god budete išli, valjda se sretnemo i negde na jugu. Sa zadovoljstvom.